Trebao je staviti tamo neki znak. Da se ne ide na ovu stranu, da se ljudi ne vraćaju. Ali to je nečija stvar. Evo, predložio sam novim ljudima da stavio još jedan znak. Da se ljudi ne šetaju. Ovdje će da se kod asfalt, a odavde će do kraja semafora da se grebe.